Vi ste danas ovde najbolji od najboljih, naša budućnost i, kako je Sanja rekla, zato što ste radili vredno, zato što ste se odricali i zato što ste bili bolji od ostalih. I ja sam danas srećan i u ova teška, turbulentna vremena, ne našom krivicom izazvana u svetu, Evropi, pa i u našem regionu, posebno ponosan zbog činjenice što smo pronašli mogućnosti da sebi, svojoj deci, a zahvaljujući vašem budućem radu, obezbedimo sigurniju i bolju budućnost. Zdravlje za koje ste vi od sada i zvanično zaduženi, kao što znate, nema cenu. Obrazovanje nema cenu. Nauka, razvoj nemaju cenu. I zato država jeste počela da ulaže više novca. I kada Zlatibor, ja i svi ostali držimo poluidiotske birokratske govore u kojima slušate o tome kako država brine o nečemu i nekome, samo morate da znate da svaka plata koju isplatimo neko mora da je zaradi. I mi svi mislimo da su plate lekara i medicinskog osoblja niski. I ja to pre svega i pre svih mislim. I zato sam insistirao da ide najveće povećanje medicinskim sestrama i lekarima. I zato sam molio za to, ali smo taj novac, tu razliku morali da zaradimo. I tih 12% za medicinske sestre, 10% za lekare moraju sledeće godine kumulativno da budu još veći. Zato što vi morate da ostanete u našoj zemlji. Mi bez vas budućnosti nemamo. I ulagaćemo sve više u vas. I dobar ste fakultet izabrali, dobru ste profesiju izabrali i moći ćete pristojno da živite u ovoj zemlji od svog napornog i teškog rada. I hvala vam na tome što ste do sada pokazali da odgovornošću možete da se izdvojite. Ja vas podstičem i želim da vas zamolim da se tako ponašate, da tako činite i da tako radite i u budućnosti. Jer niko ne može i nikada neće moći da potceni vaše znanje, da potceni vaš rad, ili uveren sam da će država umeti da ga na neuporedivo adekvatniji i bolji način nagradi. Zato je potrebno da ovakve mere, kakve preduzimamo danas sa našim najboljim diplomcima, i to bih zamolio ministra Lončara, Ministarstvo zdravlja, zamolio bih i Vladu Republike Srbije, da počnemo da pratimo rad vredne dece u srednjim medicinskim školama, na višim školama i da na isti način ih angažujemo i da pokušamo da im pokažemo i ukažemo na to da država Srbije ima sve više ekonomskog, a ne socijalnog potencijala, da smo u stanju da izgradimo društvo zadovoljnih ili, ako ništa drugo, neuporedivo zadovoljnijih građana nego što su to bili do juče i danas. Takođe, hoću da na svaki način ukažem na to da mi imamo problem u zdravstvu. Nama je zdravstvo bilo, što vi, deco, znate svakako, poslednje u Evropi pre samo 5 godina. Nismo bili čak ni rangirani na ovim evropskim listama. Danas smo već ispred 5 ili 6 zemalja Evropske unije, što ne znači da smo dobro plasirani, što ne znači da je stanje dobro. I danas ću da kažem koliko sam nezadovoljan činjenicom kad odem na otvaranje radova u neki klinički centar, onda vidim da i 2 meseca posle toga nikakvi radovi nisu krenuli. Da mi dođe da iz kože iskočim. I koga god da pozovem, i kad god da pozovem, i kad počnem da vičem, a ja nisam mnogo fini čovek, nego sam takav, onda dobijem toliko nesuvislih i besmislenih odgovora da me glava zaboli. Da se onda sam sklonim jedno 10 dana, da ne bih tako tupave odgovore dobio, a onda oni valjda u 10 dana nešto pokušaju da promene. Dakle, mnogo problema još imamo, ali smo mnogo toga napravili. Od kliničkog centra u Nišu do toga da se nadam da ćemo za nekoliko godina imati završene kliničke centre u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu. Posebno smo spremni da uložimo u Kosovsku Mitrovicu, u ono što planiramo da bude klinički centar i naravno u naš zdravstveni centar u Gračanici. Spremni smo da ulažemo u naš zdravstveni sistem, a to je pre svega ulaganje u ljude. Ne mogu naše ni medicinske sestre i naši lekari da budu
najmanje i najslabije plaćeni. Zato ćemo iz godine u godinu dovećavamo ta primanja i uveren sam da ćemo, zahvaljujući snaženju i jačanju naše ekonomije, to moći da napravimo. I samo želim da vi znate, poštovane diplomci, oni koji vam kažu da to zavisi od nečije dobre volje i da budu mnogo fini pred vama, mi bismo vam povećali više, pošto su vam niže plate nego u Nemačkoj, nego u Austriji, nego u svim drugim zemljama Evropske unije. Samo vas molim da znate jednu stvar. Svako povećanje mora da prati jačanje naše ekonomije. Zato smo živeli toliko loše, zato što je naša ekonomija bila uništena, zato što nismo imali fabrike, zato što nismo imali šta ni da naplatimo ni pre 10 godina, ni pre 5 godina. Danas se stvari menjaju. Nije isto kada vi u Nišu imate 2 fabrike i kada u Nišu imate 8 fabrika. Nije isto kada vi u Kruševcu imate 1 i kada imate 5 fabrika. Taj novac se sliva u državnu kasu, od njega mi možemo vas da platimo i možemo da vas platimo mnogo više nego ranije. Nastavit ćemo sa jačanjem naše privrede, nastavit ćemo sa jačanjem naše zemlje. To ne može niko da zaustavi, kao što niko nikada neće moći da zaustavi našu podršku i pomoć našem narodu na Kosovu i Metohiji. I kakve god oni mere provodili protiv nas, šta god činili protiv nas, uvek ćemo imati dovoljno načina da obezbedimo i plate za naše radnike u zdravstvu na Kosovu i Metohiji, ali da obezbedimo i materijal koji je neophodan da biste mogli da lečite i naše stare, i naše mlade, i našu decu. Vama, dragi diplomci, želim da kažem da vi jeste u pravom smislu te reči, a ja mrzim te ofucane i izlizane rečenice, neko ko treba da gradi ovu budućnost, i to ne kažem zato što je to politički lepo da se čuje, već zato što to stvarno mislim. Ja mislim da je veoma važno da radite, da se borite i da se trudite da pokazujete odgovornost kakvu ste do sada imali. Svojim radom, uveren sam, donećete sreću svojim porodicama, donećete sreću sebi. I nastavite da radite onako kako ste studirali. Ja mogu samo jednu stvar da vam kažem. Sa fakulteta se sećam, a o novinari nemoj da prenosite ovaj njima, svi koji su bili mnogo slabiji studenti od mene, verujte mi, ni danas ne mogu da me pobede. A većina su bili takvi. Zato što morate da zadržite istu odgovornost, istu marljivost, istu predanost i uvek ćete da pobeđujete. Vaši roditelji treba da su ponosni na vas, vaši roditelji treba da budu srećni zbog vašeg uspeha, treba da se diče vama, a mi da imamo i da čujemo više ovakvih reakcija i više dečijeg plača, da budemo još zadovoljni. Mnogo sreće vam želim i živela Srbija. Treba da opredeljuju budućnost naše zemlje. Morat ćemo mnogo više da ulažemo da bismo zadržali oko 38.000 lekara u našoj zemlji i još značajno veći broj medicinskih sestara. U novcu su naši plate za lekare 39 milijardi, na godišnjem nivou za medicinske sestre 41 milijarda, ali to ćemo morati da povećavamo sledeće godine ukoliko želimo da sačuvamo ljude u našoj zemlji. Tako da sam uveren da će i svi drugi ljudi dobro razumeti da zdravstvo moramo da sačuvamo, jer zdravstvo nam je suština standarda i suština opstanka i za našu decu i za naše stare, i zato smo pored brojnih objekata, u subotu ću da otvorim renoviranu opštu bolnicu u Vranju, 3,5 miliona evra je uloženo i hvala i Evropskoj uniji na velikoj podršci po tom pitanju. Imaćemo i banjska lečilišta i mnoga druga, dakle od Kursalona do mnogih drugih, i verujem da će to dodatno posle kliničkog centra Niša i svih drugih doprineti znatno povoljnije slici našeg zdravstva nego što je to bio slučaj do juče. Mi smo danas značajno ispred mnogih zemalja Evropske unije, bili smo ubedljivo poslednji u Evropi pre samo 5 godina. To pokazuje veliki napredak, ali ja i dalje, naravno, kao i u svemu drugom, nisam zadovoljan i želim da taj napredak bude još brži, snažniji i postojaniji. Izvolite. Danijela, li sve u redu? Filip Čukanović, B92O2.
I prva i sve. Prva i sve, izvoli. Hvala, Suzana. Predsjedniče, događaj broj jedan koji zaokuplja i pažnju medija je svakako sve ono što se dešava u Banja Luci. Zamolit ću vas komentar za to. I još jedno pitanje, ako je moguće što konkretnije da mi odgovorite. Pročitao sam neke komentare na društvenim mrežama, na portalima, da je srpska policija bila poslata u Banja Luku kao ispomoć policije Republike Srpske. Na stranu sve spekulacije, da li je to tačno? Ja mogu samo na drugi deo pitanja da vam odgovorim veoma precizno, reči o notornoj laži. Niti je to ko od nas tražio, niti tako nešto postoji. Niti se mi mešamo u unutrašnje poslove drugih zemalja ili entiteta u drugim zemljama. Ne mešamo se u unutrašnje poslove Bosne i Hercegovine, još se manje mešamo u unutrašnje stvari Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine. Ali vi bez obrazluka i bez obzirnost pojedinih političara u našoj zemlji koji ima jedini smisao da kradu pare, a koji mogu da izmišljaju, da obmanjuju javnost čime god stignu, ne možete da zaustavite. Naš narod kaže što je tikva praznija, to je bezobraznija, ali laž za laži, ja jedino svaki dan po sedam puta da se obraćam i sedam puta da odgovaram, i tada ne bih stigao da odgovorim ni na polovinu neistina. Ali šta da radite, to je, ali je to takvo vreme. Rekao je Sarkozy nedavno kad sam ga video u Abu Dhabiju, kaže, a kako mislite da postoji bilo gde u Evropi ili u zapadnom svetu negde nekakav lider? Pa taj čovjek sme da ima jedan profil. Taj čovjek ima samo svoje usta, svoje telo, svoj glas, svoj jedan mozak. A onih koji misle da su pametniji, a kao što znate, davno je Descartes govorio da racio nešto što je najbolje raspoređeno među ljudima, svi misle da ga imaju dovoljno. Možda mislite koliko njih u Srbiji misli da su pametniji, bolji i kako sve znaju. Mnogo više i mnogo bolje nego što znam ja, pa sa po još 20 i 30 profila lažnih i stvarnih. A kako mislite da dobijete tu bitku? Moje samo da kažem da sve što ljudi čuju da 3, 4 ili 5 puta pokušaju da provere, a sa takvim besmislenim lažima ja prosto se čudim kako je tako nešto nekome moglo uopšte da padne na pamet. To je sve što mogu da kažem. Dakle, to je sve što mogu da kažem. A za sve ostalo mi pratimo događaje u Banja Luci i želimo da se sve završi mirno i verujem da takvu svest ima i one institucije, nadležne institucije u Republici Srpskoj, nadam se. To je sve što mogu da kažem. A sve drugo bi bilo naše brutalno mešanje u stvari u koje mi ne smemo da se mešamo. A videli ste kako se neki političari odavde brutalno mešaju i sve znaju napred, pa ih samo pitam, a jel biste vi to volili da neko to tako određuje u našoj zemlji? A vi to tako sve znate po svim pitanjima? A hoćete sutra da postavljamo granicu na Drini, gvozdenu zavesu da postavimo, pa da, kao što je radio nekad Milošević, Karadžić ili ne znam kome, ja da uvodim sankcije, mi da uvodimo sankcije i da postavljamo nove barijere na Drini našem narodu, taj film nećete da gledate. Izvolite. Izvolite, Miodrag Sovi, N1, izvoli, Miodraže. Rekli ste da ne želite da komentarišete dešavanja u Banja Luci, ali hajde da napravimo hipotetičku situaciju da se tako nešto dešava u Srbiji sa identičnim akterima i razlogom da su se okupili, da li biste vi i vaša vlast, da li bi policija Srbije isto tako postupila? Bilo bi nefer da odgovaram na taj način, ali ću vam reći nešto. Ja sam gledao slike iz Francuske u vreme ovih protesta. I mogu da mislim kako bi izgledalo, sam ne bih mogao da podnesem da neko ne počini nasilje, jedan je odnos prema onima koji su činili nasilje, jedan odnos prema onima koji nisu. Dakle, oni koji nisu počinili nasilje, da vidite onoliko krvavih glava i svega drugog, to je za mene nezamislivo. Mi u Srbiji nemamo reakcije policije ni na proteste, ni na bilo što drugo. I užasno je teško govoriti bilo što o čovjeku koji je izgubio dete. Užasno je teško govoriti bilo što. Šta možete da kažete majci i ocu koji su izgubili dete? Bio bih
Ne kažem da neko je ovakav ili onakav, ja bih bio veoma, veoma pažljiv. Razgovarao sa njima i, ne znam, trudim se da tako radim i ovde, a oko svega. Kao što sam vam rekao, mi ćemo pronaći, a sad vam kažem unapred, mislim da ćemo i nalogodavce uspeti da pronađemo za neke druge slučajeve vezano za novinare ovde u Srbiji. A sećate se da sam pre 7 dana nagovestio da smo blizu da pohapsimo počinioce određenih krivičnih dela. Dakle, u Srbiji pravna država, svidelo se to nekom ili ne, funkcioniše. Mi smatramo da je veoma važno da se pravni sistem poštuje. Ono što meni smeta u svemu jeste licemerje dela međunarodne zajednice, jer kad jedno neko može da radi tamo gde im se to sviđa, od Crne Gore do Makedonije, a negde drugo ne može, pa onda ustalite svoje principe. Kod mene su svi principi isti, za razliku od ovih iz dela međunarodne zajednice gde principa nema, kao što znate. Ako dozvoljavate samo, da li vama kao pravnik... Prvo zamolim da mi samo postavite sva pitanja. Evo, hoću. Hvala vam. Da li vama kao pravniku normalno da neko onako ekspresno sklopi dogovor sa tužilaštvom o priznanju krivice, kao što je to bio slučaj u pokušaju ubistva novinara iz Grocke? I hteo bih da vas pitam, vi ste rekli da ste spremni da saslušate zahteve ljudi koji protestuju iz nedelje u nedelju u ulicama Beograda. Zanima me na koji način ćete ih saslušati, ko su za vas prihvatljivi sagovornici? Ja sve slušam šta ljudi misle, žele i uvek sam spreman da na to odgovorim. Ali govorim o običnim ljudima. Neću da slušam ove lopuže koje su opljačkale zemlju, koje su je razorile, uništile, uzeli 500 miliona evra sebi u džepove, pa se pitaju što nemamo rampe kod Niša, pa nemamo zato što su optičke kablove koristile da bi pomagali Šolaku i Đilasu u upravljanju njihove firme, dakle, i svemu drugom, njih neću da slušam. A narod ću da slušam i šta narod kaže, onda ću da odgovorim. Što ne znači da ću uvek da se saglasim, ali ću uvek da saslušam i uvek na pristojan način da odgovorim. Što se tiče mene kao pravnika, primećujem da vi niste tužilac, a sebi ste dali za pravo da budete i tužilac i sudija i da unapred znate kako da kvalifikujete određeno krivično delo. Kao pravniku, mene to uvek zapara uši. Ja sebi to nikada ne bih dao za pravo. A vi ste to sebi dali za pravo, ali ja verujem da je moguće da u našoj zemlji jedan deo i novinara sebi daje za pravo da kvalifikuje krivična dela i da uzme posao i sudija i tužilaca kad im kako odgovara. U tome ne želim da učestvujem. To je posao nadležnih državnih organa. Ja verujem u samostalnost tužilaštva, nezavisnost pravosuđa, bez obzira što su gotovo sve sudije postavili Đilas, Jeremić, Tadić, Dušan Petrović, Zelenović i ostali u njihovo vreme onom reformom za koju smatram da je bila veoma, veoma neuspešna. Moj posao kao predsednika Republike da verujem u samostalnost tužilaštva, nezavisnost i profesionalnost u radu naših državnih organa. I ono što je najvažnije, to je da su počinioci krivičnog dela, nesumnjivo krivičnog dela, uhvaćeni, a nadležni organi dalje neka rade svoj posao. A meni je žao što neki ljudi tuguju što su počinioci pohvaćeni, jer bi voleli da u tome pronađu razlog i uzrok za dalje napade na vladu Srbije, na mene i na svakog drugog. Jer ne možete da napadate državu Srbiju danas, da kažete da je ekonomski neuspešna, jer je 10 puta uspešnija nego što su oni koji bi da se vrate na vlast, dakle, činili u njihovo vreme i Đilas, i Jeremić, i Stefanović, i Lutovac, i ne znam više koje su im imena, jedan, drugi, treći sindikalci što bi da siluju po Srbiji kad im i kako padne na pamet. Dakle, pošto o tome ne može da se govori ni o stopi zapošljavanja, ni o visini javnog duga, niti o stopi rasta, niti o platama, niti o penzijama, ni u čemu ne mogu se takmiče, ajde onda da stvaramo atmosferu o linču u kojoj bi trebalo da se mi nekako vratimo na vlast, ne bismo ni ponovo mogli da krademo. Tako da, kao što rekoh već jedan put, njih da slušam neću, a narod uvek slušam, što pokazuju, čini mi se,
pa čak i kad se suprotstavim nekada opšte prihvaćenom narodnom stavu, ja mislim da ljudi posle izvesnog vremena vide da to nisam radio ni iz kakve bahatosti i arogancije, već zato što sam dobro razumeo koliko teške reforme moramo da provedemo da bi oni živeli bolje. Tako da sam narod spreman da slušam, što pokazuju i razmišljanje naroda i izbori, istraživanje javnog mnenja. Po tom pitanju sam više nego zadovoljan, gotovo je neverovatno tako visok nivo podrške držati i zato hvala ljudima u Srbiji na toj podršci tolike godine i uprko svim pritiscima, kako bi rekli moji politički protivnici Vuk Jeremić, i spoljnim i unutrašnjim, pošto vidim da se oni oslanjaju i na spoljnje i na unutrašnje pritiske, dakle, ne znam kakva im je to koordinacija i kombinacija sa spoljnim pritiscima, ja tim pritiscima ne podležem. A narod sve više nego dobro, rekao bih, odlično razume. Izvolite. Hvala. Poslednje pitanje, Gordan Uzelac, televizija Pink, ko se izvoli? Se nadovežem. Kako komentarišete ili tumačite to kada opozicija kaže da su ovi protesti zapravo za ovo dešavanje u Banja Luci pokazna vežba za vas? Šta to znači? Nisam čuo, ko je to rekao? Janko Veselinović. Janko Veselinović, upravo na Twitteru. Kaže, trebalo bi da bude pokazna vežba. Da, Banja Luka je trebala, mislim, pošto imam ovaj Twitter, kaže, Banja Luka je trebala biti pokazna vežba Vučiću za Beograd, hapšenje ljudi koji protestuju i opozicionih lidera. Da vam nešto kažem, ti ljudi, da vam kažem, koji o tome govore, njih 20 lidera koliko ih ima, oni ljudi imaju 13% glasova i to sam ih počastio malo, ispod 13% glasova u Srbiji. U ovoj zemlji se hapsi neko za izvršenje krivičnih dela. Ako misle da nekoga ubijaju, ranjavaju, da kradu, da vrše razbojništva, ta će biti uhapšeni. A da budu uhapšeni zašto su oni nekome opasnost i pretnja. Aj ljudi, nemojte da maštate. Vi ćete da srušite nekoga koji ima 4,5 puta više nego vi. Aj nemojte da sanjate, ljudi. Probudite se malo iz tih dečjih snova. Reći vam ja u čemu je tu problem, zašto oni to ne razumeju. Kad se okružite svojim društvom i ograničenim zajednicama u kojima svi mislite isto, zato oni postaju sve agresivniji. Oni jedne druge energizuju, mi smo jaki, mi smo, iako je krug sve manji. Samo je mržnja sve veća. Ali znate, u demokratiji jedan čovjek je jedan glas, a ne to koliko vičete, pa zbog toga što vičete dobijete više glasova. I zamislite, to je neka pokazna vežba za mene. Nisu me ni pitali ni šta mislim, ni kako mislim. Ali oni to znaju. Jer im sve to učinilo, imat ćemo još nešto o čemu ćemo da pričamo. Jer mučenici ne znaju ni šta da kažu. Videli ste zahteve, dajte nam 5 minuta u dnevniku. Koja ti da? Kako ti da? Ko si ti? Koga ti predstavljaš? Gde si ti išao na izbore? Kad dobiju priliku da se iskažu, onda pobegnu iz emisije. Bukvalno, što si pobegao iz emisije, pa ne sviđa mi se šta mi je rekao. Naučili sami sa sobom da pričaju. Nisu u stanju da izdrže verbalni duel sa bilo kim. Ali da dalje o tome ne pričamo, mi pametnija posla oko Kosova i Metohije, pošto je situacija na Kosovu i Metohiji sve teža. Proći će i praznici, oni očigledno ne nameravaju takse da ukinu. Svet i dalje planira da ćuti i da čeka da se ne znam šta dogodi. Time se problemi približavaju i time se muke i našeg naroda približavaju. Ponovit ću još jedan put da će država Srbija biti u svoj narod, ali molim svet, molim pre svega zapadne sile da dobro razumeju da te takse od 100 suštinski pogađaju ne samo interese Srbije, već pre svega interese srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. I da našem narodu kažemo da imamo mnogo važnijih problema od pustih snova predstavnika bivšeg režima, raznih manjih i većih lopova i secikesa da se dočepaju vlasti, pošto za to naravno nemaju nikakvu šansu, ni na jednim izborima. E sad, postavlja se tu još jedno pitanje.
a primetili ste da država veoma uzdržano reaguje i na njihove direktne pozive na provođenje državnog udara, puča, svega drugog, kada je Boško Obradović pozivao na hapšenje predsednika. To je školski primer. Školski primer koji učite uvodu u pravo na pravnom fakultetu. Kada pozivaju na rušenje na ulicama. Kako to misliš da rušiš na ulicama? Gde to piše? U kom to zakonu? U kom to ustavu? Kao što vidite, mi na to ćutimo. I pustimo. Tužioci pustili, ćute. Pustili sve. Zato su Đukanovića privodili, Vladu Đukanovića ovde, što nisam ni razumeo šta je rekao. I na to ćutimo. Samostalno tužilaštvo, nezavisni sudovi, pa neka donose odluke. Ko je kriv, neka odgovara. Ali ako vi stvarno mislite da neko ko nema podršku naroda može da se dočepa vlasti zato što je mnogo glasan i zato što ima nečiju spoljnu podršku, kako se sami hvale, to se neće dogoditi ovde. Njihovi pusti snovi da nekoga porede s Miloševićem, da bajkolike priče iz 95. i 6. i ne znam šta sve, pošto im valjda tad im bilo lepo jer su bili mladi, pa sad više nisu mladi, pa im nedostaje to vreme. Ljudi, aj živite u vremenu u kojem živite. Živite malo u realnosti. Vratite se u život i gledajte u budućnost. Napravite nešto što se zove politika, pa onda sa tim izađite na izbor i pobedite, ako možete. Ili nađite neke druge koji mogu da budu sposobniji. Još... Samo da vas vratim na današnju temu. Najavili ste povećanje još veće plate za medicinske sestre i lekare. Oni su ove godine, pitanje, oni su ove godine dobili najveću povišicu. Pa hoće li moći to srpska privreda zapravo da izdrži s obzirom na najavljenu svetsku ekonomsku krizu? To je jedno od najozbiljnijih pitanja. Mi pratimo pažljivo reakcije američkog Feda, gledamo ćutanje ECB, Evropske centralne banke, pratimo šta se zbiva na berzama u Sjedinjenim državama i Japanu, pratimo Kinu, posebno gledamo zbog činjenice da vidimo da njihovi China Bank i Exim Bank poteže, sve teže odobravaju zajmove koje su ranije lako odobravali, što bi mogli da budu signali velikog opreza, ne bih da govorim o velikoj ekonomskoj krizi, ali velikog opreza koje u svetu postoji, posebno zbog mogućih nedostajućih financijskih sredstava u budućnosti. Ako se uđe u globalnu recesiju, mi smo toliko mali da bismo na bilo koji način mogli da utičemo. Jedino što možemo, moj savjet je bio predsednici vlade, gospođi Brnabić, ministru finansija, moj savjet njima je bio vraćajte dugove brzo i ono što uzimamo od koncesije samo da vratimo dugove, da bismo imali što manje da vraćamo u budućnosti, da možemo da držimo budžet zdravim i tokom takve potencijalne svetske krize koja se još nije dogodila, a razlog za takvu krizu uz zategnute političke odnose koji tome psihološki dodatno doprinose suštinski razlog je da svet nikada nije bio zaduženiji. Dakle, to ja ne znam, Ivice, 227 trilijona ili tako su neki podatke, to nikada nije bilo. To nikada nije bilo, dakle, to su nemoguće cifre, to svet ne može da podnese, posebno što centralne banke više nemaju rezerve kojima to mogu da podmire. U tim uslovima za nas je strašno važno što imamo stabilne finansije. Strašno važno. I zato ćemo biti mnogo bolje pripremljeni nego za 2008. Ali ja ne mogu da lupam gluposti kao što su oni govorili da je globalna recesija velika šansa za našu zemlju, jer ja stvarno niti mogu da lažem naš narod, niti bilo šta drugo. To može da izgovori samo neko ko je krajnje neozbiljan, neodgovoran i ko se bori za neki dnevno politički poen. Toliko je mala srpska privreda da biste razumeli u odnosu na američku. To je 1 prema 520. 1 prema 520. I sad mi ta 1 znaćemo kako da se snađemo mnogo bolje nego recimo tih 520 ili još ne znam ko sve. Ali da možemo te prve udare da primimo mnogo bolje i da budemo neuporedivo otporniji, to je ono što sigurno možemo. I zato je važno da vraćamo dugove, jer će novac biti kriza šta donosi pre svega. Kao ona kriza, pošto Ron Paul već poredi sa velikom krizom iz 1929-33. koja je donala katastrofalne rezultate, uništila mnoge profesije, razorila živote mnogim ljudima širom sveta. Dakle, pre svega novac postaće mnogo skuplji, kao glavna posledica. Ja vas pitam šta će onda da rade neke zemlje koje imaju dugove preko 90, 100, 130% svog bruto domaćeg proizvoda.
neće moći da pozajmljuju novac na svetskom tržištu kao danas, Euribor plus 2, plus 2, 25, 2, 50. Neće te pozajmljujete po 7, 8. To je država ovde u kanal, bukvalno, kao u vreme Đilasa, Jeremića i ostalih, kamate 7,35%. To nema te države koja to može da preživi. Nema te države koja to može da preživi. A zato mi sve vraćamo da bismo mi imali svog novca, dobar cash flow, da bismo imali, dakle, dobru likvidnost, uz solventnost koju već imamo i da, naravno, ukoliko bismo ulazili u bilo kakve investicije, iako su globalne krize uvek vreme nižeg nivoa investiranja, da možemo da imamo takozvani jeftin novac, a ne najskuplji novac. Ali ono što je važno, da se vratim na zdravstvo, mi da bismo mogli da opstanemo, morat ćemo da značajnije finansiramo i značajnije pomažemo, bez ikakve sumnje, i naše lekare i naše medicinske sestre, dakle naše medicinsko osoblje u celini. To je nešto što svi traže, to je nešto što nema dovoljno takvih ljudi, nema takvih resursa ni u Nemačkoj, ni u mnogim drugim razvijenim evropskim zemljama. Mi te ljude moramo da sačuvamo u Srbiji. Nećemo moći sve, ali da probamo da sačuvamo 95 do 97% ljudi, a ne 90% ljudi. Opet je to veliki uspeh za našu zemlju. Još jedan put čestitam našim diplomcima i radostan sam zbog njihovog uspeha i želim im da u budućnosti budu vredni, marljivi, radni, odgovorni, ozbiljni kao što su bili do sada. A ja ću i pred vama da ponovim, ja znam mnoge koji su bili generacija sa mnom na fakultetu ili generacija starija godinu dve ili mlađa godinu dana, koji su i danas moji politički protivnici, tako kako smo prolazili na fakultetu i kakve smo ocene imali, takve i danas imamo od naroda. Ozbiljnost i marljivost uvek prepoznaju. Srećan, radom želim.